svi u školi imate onu jednu osobu koja se maltretira. Izgleda ovako, najružniji, nikoga ne voli, niko se ne druži sa njim. E pa pogodite šta, on trenutno i mene maltretira, u fazonu je: Štreberu, daj mi sve svoje pare. Ja sam kao: ne, nemoj, please, neću da ti dam pare. Ali on je rekao da će me prebiti ukoliko mu ne dam para, tako da ja sad moram da pobegnem što pre. On se zove Jimmy, izgleda ovako, u mojoj školi ga niko ne voli, zato što sve hoće da tuče ako mu ne daju para, tako da pazite ovako sad. Jako želim da pobegnem od njega, moram da se fokusiram, tako da idemo jedan uzdah. Krećemo. Ljudi, čuo sam da će da se stvori iza mene svakog momenta. O ne, evo ga. Ne, hoći da me pojede i da mi uzme pare. Pa druže, već imaš 500 kg. Ne moraš da me pojedeš. Oh my god, moram da se popnem gore dok me nije uništio. Ne. Oh, uspeo sam. Ha, kako si glup, ti ne možeš da se popneš ovdje, gledaj koliki si. Zažalit ćeš, glupo de deks. Nestao je. Okej, kao što vidite, on mene ne voli. Sad ste shvatili da on mene definitivno ne voli, ali mene to neće sprečiti da pobegnem od najvećeg glupana. E sad, ovo što vidite gore, to su svi đaci koji trenutno beže od njega. Ja sam tek na početku, a cilj je tek vamo. Tako da pratite ovu linijicu da vidite gde sam i koliko će mi trebati da pobegnem od njega. Prvi zadatak je ovo. Inače, ovaj glupan koji nas sve maltretira je napravio prepreke i neće tek tako lako da nas pusti iz škole. On hoće da mi njemu damo sve svoje pare za užinu. E, nećeš. I svuda je stavio svoje slike. Gledaj njega kako on izgleda. I napisao je na svim posterima: vidimo se posle časova. E, slušaj glupane, ja bežim odavde. Tako da posle časova možeš samo da odeš kući i ništa više. Ne, evo ga ovde. Sada smo na drugom delu, gdje treba preko lenjira da pređem preko, a gle, on već rukama pokušava da uhvati, razumeš? Kao to je njegova zamka. Kako je glup. Ja ću bukvalno da pređem ovo, bez problema, i da uzem pare odavde. Yes! Čekaj, ne mogu. Uzeo sam mu, ajmo jedan aplauz ljudi. Kao što vidite, do sad sam mu ukrao dva puta pare koje on drugim ljudima uzeo. I vratit ću im posle videa. Pogledajte sad, treba da ih skupimo 10 tokom celog videa, nije problem. Okej, ovdje stavio neke stvari koje će da nas ometaju, ali to mene neće sprečiti da pređem sve. Okej, ovo je sljedeći checkpoint. Inače, shvatio sam da možemo da kupimo nešto. A, ako ne mogu da pređem, ako mi bude preteško, ovdje mogu da kupim skip token, tako da preskočim nivo. Ma nije ništa preteško za mene, znači, vi ste mislili da je meni ovo teško. Nije, treba da prođem između ovih olovaka. Dobro, ovdje sad nema ništa što će da me sruši, ali ove knjige valjda neće da padnu na mene sad. Dobro je, glupi Jimmy nije razmišljao da to uradi. Ali iskreno, napravio je cool prepreke, zato što pogledajte kako cool izgleda sve. What, stavio flamastere gore. Potrudio se, znači morate priznati da izgleda cool. Iako svi mrze Jimmy u školi, ove prepreke se baš potrudio. Tako da ćemo sad da se popnemo preko markera ovdje iznad. Okej, uspio sam. A vi sad koji gledate, svi uništavajte like, jer ako to ne uradite, neko će vam sutra ukrasti pare. I to će vjerojatno biti Jimmy koji mene sad juri. Zato ostavite like ako ne želite da vam se to desi, a ja ću trenutno da probam da pobegnem od Jimmy-a. Joj, ne, kako sam glup, upravo sam upao dole. Pazi šta sve mogu da kupim. Ghost mode. Mogu da kupim duha da me ne vidi Jimmy. Okej, to posle ako me napadne, jer kao što vidite, trenutno nije ovdje. Zato gledajte do kraja, jer ovo možda izgleda lako, ali na kraju ću se boriti protiv njega. To je cilj. Okej, ja sad treba da prođem ovo, iako on svojom rukom maše ovdje. Druže, nemaš me uhvatiti nikako, jer sam bukvalno jači od tebe 16 puta. Tako da, čak i ako mašeš ovom odvratnom smrdljivom rukom, ja ću pobeći. To je to, uspio sam. Gle, i ovdje gore, pa koliko te ima? Znači, ne mogu da verujem. Lik je sebe duplirao, ima previše Jimmy ovdje. Okej, uspio sam da dođem do sljedećeg nivoa. Ček, šta? Šta sad treba da uradim? Ne vjerujem. Stavio je mrežicu ovdje, ali glup je zato što je ostavio bukvalno stolove iz škole. Mogu sada da uzmem i da ih postavim ovdje. I da napravim sebi bukvalno stepenice koje će mi pomoći da se popnem iznad. I ja i Jimmy, sljedeći put malo bolje razmišljaj. Jer ja ću sad napraviti ovo, ovako. Ej, jel mogu sada preskočim? Jes, to je to, uspio sam. I sad kako bi došao do ove ovdje rupice, isto moram da uzem svaki ovaj sto i da ga stavim ovdje. Ma nikakav problem. Šta je ovdje stavio? On je kao đak godine, vidite, drži bukvalno svoju neku zlatnu medalju. Niko te ne gotivi, Jimmy, ja sam svestan toga. Bukvalno sve sprdaš po školi i sad ćemo da ti bukvalno vratimo, konačno, posle svega. Jes, evo me. Čekaj, je to on ovdje? Halo, izgleda da jeste. Ali ne mogu da pređem, treba mi još jedan ovaj sto da se popnem. Ali evo, uspio sam, to je to. Znači sad treba da se popnem gore i da dođemo iznad. Ček, zašto ne mogu, alo? Vjerojatno moram da ih pomerim ovdje. To je to, sad sigurno mogu da pređem, napravio sam stepenik. Šta? Šta tražiš, Dex, ovdje? Ajde beži odavde. Ljudi, to je Jimmy security. Ja sad moram da pobegnem tamo od njega, bez da me uhvati. Ne, treba da kliknem ovo crveno dugme i da pobegnem iza. Jao, kako je spor. Pa druže, malo skini kile pa ćeš početi da me uhvatiš. Gle, koliki si. Gledaj ga. Oh my god, ovo sad već nije uopšte lagano. Ali pre toga, sada svi treknite Rockman Shop i uzmete vašu letnju majicu i shorts koji menjaju boju na suncu. Sada je tekst bele boje, kao što vidite. Ali, čim odete na sunce, postane plav. I svako ko to vidi, ima da
mu eksplodira mozak, jer na Rockfam Shopu je jedino mesto gde možete kupiti majicu koja menja boju na suncu. Ostavite subscribe jer u već sledećem videu pozdravljam vas koji mi šaljete slike kako nosite letnju kolekciju, tako da nemoj da propustiš video gde ću baš tebe da pozdravim. Zato ostavi subscribe. Ovde piše opasnost vruća lava. I kao što vidite gore, nisam još ni na pola puta, znači imaću dosta da se mučim. Da pređemo preko lave i ja zapalio sam se moguće, znao sam da neće biti lako. Znači treba bukvalno da pređem sve bez da upadne. Pa ovo je preteško. Aaa, podiže se i spušta se ovaj kao ormarić, tek sam sad shvatio. Okej, znao sam da će da napravi neku zvrzlamu ovde, ali sam uspio da pređem. I čekaj, šta je sledeće? Ljudi, hoću ja morati da se borim protiv Jimmy-a već? A ne, moram da se poptem iznad. Stavljaju trampoline, ovo je cool, sviđa mi se. Trampoline koja će da nas poptu i pazi što piše Jimmy broj 1 na zidu. On sam za sebe kaže kako je broj 1, pa ne mogu da verujem. Neka mu neko kaže da ga niko ne voli. Okej. O, pao sam dole. Znači sad moramo da se poptemo iznad i ako se ovo pomera levo desno, ne znam da se skontali. Znači ovaj putić gde ja sad hodam se pomera levo desno, pogledajte. A sam uspio, to je to. Ovde sad ima nešto što prolazi. A, okej, moramo da pazimo na ove kao sečice jer će nas uništiti. Tako da, ajde, prođi. Prođi glupa sečico i onda ja mogu da prođem. Sad mi je jasno. Dobro, ovaj nivo nije toliko težak, samo treba da budete strpljivi. Samo morate da pustite svaku i onda prolazimo lagano. Okej. Na pola smo. Ajmo jedan aplauz za mene, došao sam tačno na pola puta. Ispred mene je samo neki vazevaljac, nisam znao da idem sa vazevaljcima u školi. Ali okej, cool. Treba se popnemo sad gore što ne izgleda teško. Evo nas iznad i preko olovaka do sljedećeg nivoa. Molim, je li ovdje tuča sa Jimmy-im? Ja sam čuo, ne, gledaj ga. On ovdje gleda kao preko svog malog ekrančića i curimo slina. Kako je gadan. Uj, okej, ajmo dalje od njega. Znači idemo sada preko ovih ormarića ovde do sljedećeg nivoa i definitivno sam prešao pola puta. Na kraju ćemo morati da se potučemo sa Jimmy-em. Okej, spuštamo se preko, oh my god, ovo je mnogo teže nego što sam mislio. Okej, dole je lava, tako da moram da pazim i yes, uspio sam. A sad treba preko ovih lenjira da dođemo do sljedećeg nivoa. Ko zna šta je sljedeći nivo, ljudi, malo se plašim, iskreno. Zelena zrenica pokazuje levo, tako da ćemo sad vidjeti šta nas čeka levo. Ej, tu imamo ljude. Oni izgleda pokušavaju. Njemu je teško definitivno ovo da pređe, ali ja ću iz prve. Neću... šta sam rekao pre 2 sekunde? Okej, definitivno ću iz druge. Evo, sad zapamtite. Znači, neću pasti ni jednom više. Znači, ovo će biti drugi put i prelazim lagano, bez problema. Tako da idemo preko ovog. Ovaj mi smeta ispred, zato što skače, ne vidim ništa od njega. Ne, ovo pada dole. Uf, uspio sam. Okej, šta se ovdje dešava? Znači imamo bukvalno kao flomastere, to je drvene bojice koje se spuštaju. Ovo je najlakše od svega. I treba da trčimo s ovim likom koji je možda čak i sporiji. Ne, brži je. Ne brinite ljudi, sada su ovdje svi. Znači imamo još dve osobe pored mene koje pokušavaju. Tako da treba da skočimo ovdje i da pazimo da nas ne lupi ovo. Ne! Jau, tek sam sad shvatio da ide jako brzo. Okej, sad znam kako radi. Ljudi, još malo do poslednjeg nivoa gdje ćemo se tući sa Jimmy-em. Tako da spremite se. Treba da sačekamo da ovo poslovlje dođe do mene i onda da skočimo gore. Okej, to je to. I sad samo treba da pazimo dalje. Okej, idemo do... Za sad mi ide dobro, za sad mi ide sjajno. Moram da izbjegavam sve ove što nas ubijaju. Okej. I sad idemo s ove strane. To je dobre, lagano sam prešao. Odlično. Nice. A sljedeći nivo su laseri. Jimmy, otkud ti lasere bre u školi? Ja ne mogu da verujem što je lik napravio ovde. On bukvalno nas hoće da ubije. Ali ja to prelazim lagano, jer ne može jedan Jimmy mene da savlada. To je to, uspio sam. Ovdje imamo opet laser i crveno dugme. Ljudi, ja se bližim kraju. Mislim da ovdje čak kraj blizu. Otvorili smo, čini mi se, garažu. I šta sad? Šta sam otvorio tačno? Kliknuo sam dugme. Alo? Šta se dešava? A, treba i ovo zeleno da pritisnem gore, tek sam sad shvatio. Ne, otvorila su mi se ova vrata, kako sam glup. Znači, Jimmy je napravio bukvalno puzzle koju treba da pređem. I ovdje imamo opet tramboline koje su cool. I onda nas dovodi do sljedećeg nivoa. Ja sam bukvalno na korak do kraja. Pogledajte ovo. Imam samo još jednu linijicu posle ove. Jimmy. Da, a, šta? On je već ovdje dole. Što treba da radim? Oh my god, uništio me. Čovječe, ne znam što treba da radim, znate da je to problem. Čekaj. Znači, zapamtite, Jimmy je već levo. Ne sezaj, na ovim ormarićima piše 3 dugmeta. A kao što vidite, nacrtano mi je ovdje da treba da kliknem 3 dugmeta. Tako da, ajde skočimo ovdje. Jedno dugme je bilo ovdje. Pritisnuto, okej, sad me Jimmy juri. Ne, Jimmy, prestavi. Treba da kliknemo ovo dugme ovdje, dobro. I koje je onda još, koje mi je još ostalo dugme? A, još ovo dugme ovdje. I dobro, koje onda vrata treba da otvorim? Koje su se vrata otvorila od svih ovih? Ne, nećeš pokvatiti, glupo, ne beže od mene, beže od mene. Ova vrata su se otvorila. Uspio sam. Juh, ovo je preteško. Ko si ti? Mene je Jimmy maltretirao, please, spasi me. Okej, ja njega treba da spasim od Jimmy-a, pa treba ja sam sebe spašavam, tako da ne znam, pare da mu uzmemo, to je to. Uzeo sam pare koje je on ukrao od nekog, nice. Vratit ćemo im posle, a sad treba da uđemo u ovu rupu ispod, koja nas vodi do lave. What? Treba da uđemo u Jimmy-ova užarena usta. Pogledajte kako ovo izgleda. Iskreno ne izgleda srećno uopšte. A, ovo me ubrzalo. Nisam znao pre. Znači, kad te ubrza, morate da budete baš oprezni. Okej, idemo vamo. Za sad mi ide sjajno. Hoće prestati ubrzanje. Please, stani već jednom. Uf,
Ne, sad smo potpuno brzi i pogledajte, približavamo se jako blizu cilju. Znači vidite gore da sam ja prilično blizu ove zastavice koja znači samo jedno, a to je cilj. Tako da idemo ljudi lagano da uništimo najglupljeg Jimmy-a. Dobro, za sad sam na okej putu, nisam ni jednom pao i ladno ću uspjeti da pređem iz prve ovo. To jest, možda i neću, nije još uvek kraj. Oh my god, kad će kraj? A, okej, ovde su vrata za kraj. Okej. I to je to, uspio sam. Nice. Jimmy nas sad gađa sa košarkaškim loptama. Druže, pa ja sam trenirao košarku 6 godina. Nisam, lažem, ali preći ćemo bez problema. To je to, uspio sam. Šta nas čeka napolje? Ovde izgleda fight sa Jimmy-em, ljudi. Pogledajte, ja sam bukvalno sada do cilja. Ovo ovde zastavica znači da smo do cilju i šta kaže? Ovo je poster na kom piše, vidimo se posle časova. E, znači ne mogu da slušam te tvoje gluposti, Jimmy, više. Sada smo, došli smo do kraja, ljudi. Ja sam bukvalno na kraju, ali nisam završio, jer moramo da uništimo Jimmy-a. On je rekao, hoću da ti kažem jednu priču. Ja sam jednom bio gubitnik kao ti, ali je došao neki lik i tražio mi je pare. Ovo je sad kao njegova tužna priča što on sve maltretira. Udario me u glavu, tako i treba. I onda se smeo dok sam ja plakao. Okej, to jeste malo tužno. Čak i ako on maltretira sve u školi, malo je tužno što su i njega maltretirali. I onda je on odlučio da sve ostalo maltretira. Postao je jak, krenuo da trenira boks, pogledajte ga ovde. I sad hoće da on to radi isto što su njemu radili. E, sad ću ja da ga naučim da se to ne radi, da u školi ne treba da maltretirate nikog. On sad mene pokušava kao da istuče. E, nema šanse. Ja ga gađam loptama. Pogledaj ovo. Znači on mene gađa loptama zapravo. E, treba da pokušam da izbegnem sve njegove lopte. Ne. Znači kao što vidite, uništavam ga svojim loptama dok on mene gađa njegovim. Ima 750 helta, ali ne može on ništa protiv mene. Šta on misli kao da je jak, gađa me ovim loptama, nije li ni jednom pogodio. Kako je glup, Jimmy. I posljednji hit, to je to, on sad plače kao, ne, porazio si me. A ja sam logično spasio školu i izbacili smo glupog lika koji je sve zezao. Tako da, hajmo jedan aplauz za mene, ljudi. Završili smo sve, dobio sam i vatromete gore. Klikite svi gore za sljedeći video i da zaboravite da je nova lete kolekcija sada na Rockfam shopu.